Mi smo uspeli, čini mi se, da od jednog mesta koje je bilo prilično nebezbedno i da ne kažem da je bilo ruglo, da napravimo jedan miran zeleni kutak za naše građane, pre svega za starije i mlađe ljude u ovim prepodnevnim časovima. A mislim, to sam rekao i za RTS, da je ova tvrđava simbol nekog preporoda i grada. Dakle, ona je stara, svi smo znali da tu postoji, ali je bila oronula, bila zaboravljena, kao otprilike i naš grad. Sada smo obnovili grad, obnovili smo i obnavljamo tvrđavu, na taj način obnavljamo tradiciju. Sa tom tradicijom ćemo biti još ponosniji i iskoristit ćemo je u turističke potencijale i privredne svrhe. Da bi sve to uradili, bilo je potrebno dosta vremena i pripreme i projekata i saglasnosti i obezbeđivanja novca i raznih dozvola, ali evo, polako smo to uspeli. Vi ste sad krenuli u suprotnom smeru. Uredili ste centar. Ja sam juče obilazio mnoge delove grada gde se radi i stavio naslov Pirot grad koji ne miruje. Sada ste iz centra, da tako kažem, krenuli na obode grada. Ovo je mesto gde može da se Piroćanci vrate, gde može da se živi. Ja pretpostavljam da će biti i sadržaj ovde i da će u stvari život da se vrati tu gde je nekada bio. Apsolutno, pa dakle, to nam je ideja. Da se Piroćanci vrate ovde i da turistima, kao što ste ih videli, i sada ih ima, Kinezi su bili, da? ja sam zatekao neke za nas još uvek čudne grupe Kineza. Bugari su nam već, da kažem, prirodni da ih vidimo. Želja nam je da ovu kulu ne samo obnovimo, nego i otvorimo za javnost. Dakle, tvrđava ima tri neke kule u gornjem gradu, u svakoj kuli će biti različiti sadržaj, sadržaj za decu, sadržaj za malo veće poznavaoce i veće ljubitelje kulturno-istorijskih spomenika i nasleđa. Na početku će biti jedna lepa suvenirnica, mogućnost da uzmete one audio uređaje pa da šetate kulom i da Bravo, da. puštate sadržaje na raznim jezicima. Biće tu i jedna prostorija za video projekcije. Dakle, osmišljavamo sadržaje, a u programu koji smo kandidovali, novom programu prekogranične saradnje, je 100.000 eura planirano za bukvalno sadržaje koji će privlačiti ljudi. I za mobilne aplikacije, rasveta će biti izuzetno dobra, ona je već tu planirana. Ovde u Donjem gradu planiramo možda i neku postavku binu za koncerte. Vidjet ćemo, imamo dobru najavu da pisac knjige Duge noći crne zastave, Dejan Stojiljković, koji je pisao o ovoj tvrđavi, o bici u Pirotu u vreme početka osvajanja Turaka Balkana, izda jedan lep grafički roman, okupio je dobru muzičku ekipu, tu je Najda iz Smaka, tu je Bora Đorđević, tu su Aca Kelti, oni će verovatno raditi jedan dobar koncert u tvrđavama, u gradovima koji imaju tvrđavi, kao što je Pirot, Niš, Kruševac, Beograd, Smederevo, a počeće iz Pirota. Pirotsko leto može polako i da se ovde preseli. Pa ima dosta ideja, vidjet ćemo. Dakle, nama je sad cilj da kvalitetno završimo obnovu tvrđave i da smišljamo šta dalje. Kad otprilike, to je Ovo možda bi i trebalo... najteže pitanje, kad očekujete Rok neku za... definiciju? Rok za radove koji se ovde izvode je 25. septembar, tako da očekujem da do kraja septembra neko bude i nekog blagog probijanja roka, ali mislim da idu u dinamici koju su nam predložili. Znači, već pod sredinom oktobra će tvrđava biti za sve posetioce otvorena. Vi ste neumorni, puni ideja sa svakim od vaših direktora kad razgovaram. Kažu, razgovarao sam sa gradonačelnikom, on predlaže to i to i tako dalje. Onaj prostor tamo gde je nekada bio bazen, ja sam sa Tolićem razgovarao, imate i tu neku ideju da se nešto naradi? Da, bazen nije bio u skladu Nije. sa tvrđavom i predlog Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša je bio da se jednostavno vrati stari izgled tvrđave kad nije bio bazen. A šta će tu biti od sadržaja, vidjet ćemo. Dakle, razmišljamo o svemu, i o parking prostoru koji treba urediti, i o prilazima od parking prostora, Sa znači one strane, da. neki most treba da se uradi, da, sa one strane preko puta benzinske pumpe Lukoil, i o nekoj kafe poslastičari, naravno o česmi i toaletu koji ovde na ovom prostoru ne postoji, a kad imate puno posledica morate i to. Dakle, o svemu razmišljamo i pričamo, mislim da ćemo u narednom periodu vrlo brzo to i ostvariti.